Moje ime je Aleksandar, dobrodošli na kanal Agrosrce. Kanal će vam pomoći pri rešavanju brojnih, raznovrsnih, svakodnevnih problema u kući i oko kući. Često se ukaže potreba da nešto uradite u svom domu. Ponekad su to samo one sitne izmene poput zamene prekidača, sijalica, utikača ili kačenje polica, slika, zavesa, a ponekad su to i oni veliki radovi poput kompletnog uređenja stana. Verovatno u takvim situacijama potražite pomoć od onih ljudi koji mogu da vam prenesu svoje znanje i iskustva kako biste rešili ove probleme. Ovaj kanal je upravo mesto na kom sa vama razmenjujemo svoje znanje i iskustva kroz brojne video sadržaje. Želimo da vam pomognemo da lakše i brže rešite probleme vezano za realizaciju kako onih najsitnijih, tako i onih zahtevnijih poslova u kući i oko kuće. I zato ne propustite priliku da zapratite ovaj YouTube kanal, jer će vam često biti od velike koristi. I da ne zaboravimo, očekujemo i vaše komentare u kojima ćete nam preneti svoje znanje i iskustva, postaviti pitanja. Na taj način ćete i vi doprineti poboljšanju samog kanala i pomoći i drugim ljudima da uživaju u boljim sadržajima ovoga kanala. A to je od neprocenjive vrednosti za sve nas. Zahvaljujemo se na vašoj pažnji, saradnji i doprinosu u razvoju ovog kanala. A sada vas ostavljamo da uživate u video sadržajima kanala Agrosrce. Ostanite i u buduće sa nama da zajedno razmenjujemo znanje i iskustvo.